gledate specijalnu emisiju koja analizira događaje na ratištima na Bliskom istoku i Ukrajini, predsjedničke izbore u Rusiji i uticaj tih događaja na Evropu i svet. Izraelska vojska posle osvajanja bolnice Šifa pozvala stanovništvo da napusti taj deo Gaze. Borelj kaže da Izrael izaziva glad u Gazi i koristi je kao ratno oružje. Izrael šalje šefa Mosada na pregovore u Katar. Ruska vojska napala Harkov raketama S-400. Все, дома нет. Дома нет, бедные люди. Ой-ой-ой, там же люди. Ой-ой-ой-ой-ой. Украина гаджала Белгород дроновима «Вампир». Владимирович Путин! Vladimir Putin proglasio pobedu. Za njega glasalo 87,3% izašlih na predsjedničke izbore. Mađarsko upozorava da lideri Zapadne Evrope treba da priznaju da je njihova vojna strategija u Ukrajini propala i da se stvara rizik od novog svetskog rata. Predstavnik Rusije pri Ujedinjenim nacijama Dmitrij Poljanski najavio je na Telegramu da će na zahtev Moskve za 7 dana biti održana sednica Saveta bezbednosti povodom 25. godišnjice od agresije NATO na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Ovo su neke od pitanja o kojima će govoriti naši gosti. General Stanko Vasiljević, advokat Branko Pavlović i novinar Aljoša Milenković. Hvala vam što ste ovdje, dobro večer i dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Uživo smo slikom večeras ispred bolnice Al-Aqsa. Vidimo da u pojasu Gaze pada kiša večeras. Razgovor ćemo početi za tačno 11:30. Televiziju Vesti. Generalno, izraelska vojska napala je bolnicu Šifa jer se u njoj su se navodno krili vojnici Hamasa, blokirali su intenzivnu negu, hirurgiju. Očevici kažu da oko bolnice ima dosta beživotnih tela. Zašto su jedna po jedna bolnica na meti Izraelaca? Pa teško je odgovoriti znači, na to pitanje, ali oni smatraju da se ovi pripadnici Hamasa kriju u bolnice i da bolnice koriste kao znači, tačke ili štit gde, i zato oni napadaju to. Videli ste da su rekli da isele bolesnike i civile i tako dalje, ali opet se vraćamo na ono, teško je razdvojiti šta je Hamasovac, šta je civil i to je stvarno, znači, pretjerana upotreba sile koja se konstantno dešava od 7. oktobra, od početka. Govorili smo nekoliko puta o tome. Znači, ceo svet to suđuje, ali oni nastavljaju dalje po svome. Ciljeve koji su postavili su jako, znači, teško ostvarljivi. Kako prepoznati ovde, generale? Što mislite? Evo, pogledajte, uživo smo slikom ispred bolnice Al-Aqsa u kojoj su Gaze, vidimo da pada kiša. Vidim i dosta dece. Kako prepoznati ovde ko je civil, a ko je s nekom drugom? Vrlo teško. Jedino, znači, oni po nekim svojim obaveštajnim podacima ili po nekim, ne znam nija kojim informacijama mogu da kažu da su ljudi u bolnici.
Znači, ne znam na osnovu kojih podataka, ali oni jednostavno bombarduju sve redom. To je, govorili smo i o tome, znači tu je gustina naseljenosti 10.000 ljudi na kvadratni kilometar i tu je, znači, jako teško razdvojiti ko je pripadnik Hamasa, ko je civil. Videli ste koliko je dece ubijeno, znači jedna katastrofa. Znači... Dobro, ali generale, ako su zauzeli jednu bolnicu, zašto Izraelci onda traže da se svi civili isele iz tog grada? Da li je to neka vojna logika koju mi ne razumemo? Pa slušajte, oni znači žele da isele neke ljude iz grada da bi smanjili broj žrtava. Oni su nanišali da tuku tu bolnicu, da bombarduju i tako dalje. Jer oni smatraju da su pripadnici teroristi, da su se sakrili u bolnicu, da je to njihovo, znači, tvrđava i tako dalje. Znači, žele da pozivaju sve ljude koji nisu pripadnici da napuste bolnicu da bi bilo manje žrtava, jer oni sigurno, znači, planiraju da to bombarduju. Znači, nemam drugo rješenje za to. Najmanje 9 civila je poginulo, više njih je ranjeno u izraelskom udaru na jedan kamp koji se nalazi u centralnom delu pojasa Gaze. Pa kako se vama čini to što se izraelska vojska nekako vrti u krug? Prvo sa severa ide ka jugu, pa se onda ponovo vrati gdje je bila i to na isto mesto koje je prethodno sravnila sa zemljom. Dobro, očigledno da ti vojni ciljevi Izraela vezano za pojas Gaze se vrlo teško ostvaruju. Da je ta odbrana Hamasa neuporedivo žilavija nego što se to predstavljalo da će biti, tako da oni sve vreme kažu treba nam još vremena, pa još vremena. Oni nanose teške civilne žrtve palestinskom narodu i možda treba zaista još jedan puta reći preko 13.000 dece ubijeno do sada, 13.000 dece. I to je jednoj analizi koju smo mi vrlo često skloni i spravo, tražići neke normalne vojne, političke i druge razloge zašto se Izrael ponaša kako se ponaša, treba dodati religijski. Oni preko religijskih lica zahtevaju od svojih vojnika da ubijaju decu. Da su dužni da ubijaju decu. Jer je to u njihovom učenju budući terorista. I dužan si da ubija ženu. Jer ona može roditi dete koje će sutra biti terorista. Tako da ne samo da se događa ubijanje civila, nego se zahteva od izraelskih vojnika da im je dužnost da ih ubijaju. Otuda mi imamo ove užasne cifre o civilnim žrtvama, kao jedan dodatni religijski argument unutar vojnih dejstava. Mimo ovoga, a to sa pobedom vojnom nad jedinicama Hamasa, ne zato što se samo teško, naravno zato što se teško razlikuju, nego i zbog toga što je to vrlo komplikovana borba u tim silnim tunelima koja je vrlo nezgodna i za izraelsku vojsku, pogotovo sa vremenom koje odmiče. To će sve više voditi vladu Izraela ka tome da proba da u kratkom vremenskom periodu prosto protera celokupno palestinsko stanovništvo iz pojasa Gaze. Zaključite, da li su Izraelci sistematični ili su samo delimično efikasni ili oni prosto u pojasu Gaze osvojili su ceo taj pojas, skoro ceo, i mogu to da rade što hoće? Ne, oni vojno nisu osvojili pojas Gaze, to su delimično uspešni, a u ovom delu etničkog čišćenja palestinskog naroda iz pojasa Gaze su daleko poodmakli. Međutim, sad iz ovih razloga koje je general već rekao, sužava im se manevarski prostor zbog potpune međunarodne izolacije. I u tom smislu im se neki vremenski okvir također sužava u kome mogu da sprovedu te svoje namere. Namere su zaista da Palestinaca nema. Njihova borba protiv Hamasa je da nema uopšte Palestinaca. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Borelj kaže da Izrael izaziva glad u Gazi i koristi je kao ratno oružje, na što mu je ministar spoljnih poslova te zemlje poručio da prestane da napada Izrael. Pa kao novinar, primetili ste da se diplomatski jezik potpuno gubi? Zašto? Od kada? Ja sam tu, ne u Gazi, nego na zapadnoj obali bio par puta izveštavao. Gledao sam taj odnos između doseljenika i
da kažem, lokalnog arapskog stanovništva. Gledao sam tu podeljenost koja je bila i na Al-Aksi i u Jerusalimu. I to što se dešavalo tada se malo razlikuje od ovog što se dešava sada. S tim što je ovo sada u mnogo brutalnijoj formi, u formi gde su sve rukavice skinute iz prostog razloga zato što je trenutna izraelska vlada odlučila da pojas Gaze više ne bude naseljen Palestincima. Najveći problem je tu granični prelaz Rafa. To je granični prelaz prema Egiptu. Izraelci su nekoliko puta rekli, i ja mislim da je i najavio Netanjahu, da je njihova sledeća operacija koja će uskoro početi, zauzimanje tog graničnog prelaza Rafa i verovatno njegovo nasilno otvaranje. Iz prostog razloga zato što ceo taj silni narod, tek 2 miliona Palestinaca koji su u Gazi, oni nemaju gde da odu. Izraelci nude, mole, da tako kažem, Saudijsku Arabiju, Jordan, Siriju, Egipat, primite, pošto su oni muslimani, pa primite ih vi tamo, nemojte oni ovde da budu. Dok niko od tih muslimanskih zemalja ne želi da primi Palestince iz mnogo razloga i političkih, a između ostalog što su svesni toga da više se nikada ti Palestinci neće moći vratiti nazad. Iz tih razloga i Egipat drži zatvoren i taj granični prelaz Rafa. Mnogi međunarodni zvaničnici pozivaju Izrael, uključujući i ministra spoljnih poslova koga si spomenuo, da Izrael ne počinje operaciju zauzimanja Rafe, iz prostog razloga što to može da izazove rat između Egipta i Izraela. Pošto je Egipat rekao da ukoliko Izrael to uradi, Egipat neće biti miran i Egipat će vojno da interveniše. Tako da, ovo što je i general rekao i što si ti spomenuo između ostalog, svi ti silni ljudi, pobeđen Hamas ili ne pobeđen, to nema razlike tamo između Hamasa i naroda obično. Jer narod nema tamo drugog izbora. Jedini način da se bori protiv Izraela je da bude u Hamasu. Taj narod nema gde da ide, taj narod nema izbor u životu gde će, šta će i kako će. Izrael pokušava da ih izgura skroz napolje. To je nešto što, makoliko pojedinci u zapadnom establishmentu osuđuju Izrael, apsolutno niko ništa ne može da učini po tom pitanju, iz prostog razloga što je Amerika, svejedno da li se na čelu Amerike nalazi Donald Trump ili se nalazi Joe Biden ili Pera Mika Laza, totalno svejedno, oni će uvijek imati istu politiku prema Izraelu kao 51. Državi Sjedinjenih Američkih Država. Izraelu je dozvoljeno tamo sve da radi bez ikakvih konsekvenci, a samo se vratimo nazad od 1991. do 1999. za kakve stvari su Srbiju osuđivali i naše zvaničnike slali u raznorazne sudove i tako dalje. Tako da, to što se tamo dešava, sveti Bog zna kako će se na kraju završiti, ali Izrael očigledno vojno nije mogao da pobedi u potpunosti. On i dalje ima džepove otpora, da ih tako nazovemo. A šta će sa ovim silnim civilima, 2 miliona ljudi, to je glavno pitanje i verovatno iz tih razloga su toliko velike žrtve među civilnim stanovništvom, s prostog razloga uplašiti ljude, navesti teror na njih, da se ljudi plaše za svoj život i život svojih najmilijih, da jednostavno žele da pobegnu. I onda kada se otvore vrata, na primer, te Rafe, da onda svi ti ljudi ima da pohrle tamo, da prosto mi se taj košmar završi. A već se vrlo otvoreno priča, doseljenici već govore, mi ćemo, ovde ćemo napraviti novo naselje za doseljenike jevrejske, ovde ćemo novo naselje, a naravno raznorazne kompanije, uključujući i britanske, već se dogovaraju oko eksploatacije nalazišta gasa i nafte koji su tu odmah u tom priobalnom pojasu Gaze. Irak je imao 3 nuklearna reaktora južno od Bagdada. Jedan je uništen u izraelskom vazdušnom napadu 81. Druga dva su srušili američki ratni avioni u Zalivskom ratu. To je bilo 91. Koji je usledio nakon iračke invazije na Kuvajt 90. godine. Generalni direktor Međunarodne agencije za atomsku energiju Rafael Grossi sastao se danas sa iračkim premijerom u Bagdadu u okviru posete koji ima za cilj, kako piše, pružanje pomoći Iraku da razvije miroljubivi nuklearni program. Tim iračkih eksperata posetit će sedište agencije u Beču za nekoliko dana kako bi održali sastanke na kojima bi izložili mapu puta za irački miroljubivi nuklearni program. Usred sve većeg interesovanja za nuklearnu energiju u regionu i među zalivskim zemljama. To vidimo u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, to vidimo u Egiptu, to ćemo videti i u Saudijskoj Arabiji. I naravno trebalo bi to videti ovde u Iraku. Definitivno okretanje stranice ove složene prošlosti je od suštinske važnosti i mi upravo to radimo.
posvećen tim stručnjaka Međunarodne agencije za atomsku energiju, u Bagdadu će izvršiti važne tehničke radove. Pozivam i Sudan da prisustvuje prvom ikada održanom samitu o nuklearnoj energiji u Briselu 21. marta. Ako Grossi kaže miroljubivi nuklearni program, da li to znači da je ovo prvo javno priznanje da ta zemlja ima nuklearni potencijal, bilo kakav, miroljubivi ili ratni? Pa možemo, čim imaju nuklearne reaktore, znači imaju kapacitete i šanse da razviju i nuklearno oružje, znači na što se cilja. Ali slušajte, kad se neko kaže bombardovali su nuklearne reaktore, to. Ti ljudi su za specijalnu ustanovu, ne znam koji bi izraz drugi našao. Znači, svima je jasno šta to znači, znači koje su to posljedice i tako dalje. Znači imali smo, kad kažemo Međunarodna asocijacija za nuklearnu energiju, pa oni na onoj elektrani, znači u Ukrajini, gde ima 5-6 reaktora, jel tako, najveća u Evropi, oni se pate 2 godine. Znači, neće da kažu otvoreno ko bombarduje, zašto se radi i tako dalje. Hoće da isteraju Ruse koji su ušli u tu elektranu i obezbeđuje da funkcioniše i da ne dođe do nuklearnih akcidenata i tako dalje. Znači, on je vodio 10 ekipa tamo i nije nikad decidno rekao vidjet ćemo, ne znamo ko bombarduje, šta se radi i tako dalje. Prema tome, tu su znači, dvostruki aršini sa strane te međunarodne zajednice. Ali malo pre, ako smo, da se vratim na ono pitanje malo pre, ako smo pre, znači, nekoliko mjeseci bili u dilemi da li na prostoru Gaze i Palestine se želi istrebiti palestinski narod, sad nam je potpuno jasno da je to ideja. I što je rekao gospodin, znači oni žele da tu nestane taj narod, gde će, njih ne interesuje. Samo da ga gurnu odatle, da očiste to, rade to što rade, na silu šire i na zapadnoj obali, na Gazi, grade, otimaju i tako dalje, međunarodna zajednica čuti. Nije bilo Hamasa pre 10, 20, 50 godina, nije bilo Hamasa. Međunarodna zajednica bila inertna 70 godina, je li tako? Ništa se nije preduzelo, znači osnovni korak i dan danas je, znači da se pokrene, da se osnuje i formira i druga država, da se prizna u Ujedinjenim nacijama. Međutim, Ujedinjene nacije je veliki znak pitanja, je li tako? I mi se vrtimo u krug. Što reče gospodin, znači oni rade to, imaju zeleno svjetlo. Svjedoci smo koliko je rezolucija nije usvojeno, zna se koje ga su protiv. Znači, potpuno, znači, karte su sad razotkrivene i postaje nam jasnije šta se dešava na tom prostoru. Ako se prati Grosijevo kretanje, šta iz toga može da se zaključi? Beč, pa onda Kijev, pa Zaporožje, pa onda kod Putina, pa onda sada u Bagdad, pa nazad u Beč. Ne znam, meni se čini da ovde se malo pregovara o prodaji tehnologije, a ne samo, malo se govara o bezbednosti, malo o mogućim prodajama tehnologije i tako. Znate, kad je neko imao kao Irak 3 nuklearne elektrane, to znači da ima vrlo veliku tehničku pamet, da može da upravlja tim. I onda kada imate znanje, onda je mnogo lakše praviti te projekte oko buduće moguće nuklearne energije. Inače će ceo svet morati da ide sve više ka nuklearnoj energiji, neće biti drugog stvarnog izvora energije. Tako da ne znam tačno šta je to, ovo je zaista tragikomično, stalno u Ukrajini nedumice kao šta se događa, u stvari je svima jasno šta se događa. Kao da bi Rusi sami sebi bombardovali nuklearnu elektranu u delu koji inače sada već formalno deo Ruske federacije, a inače da naprave štetu ko zna koliko hiljada kilometara unaokolo, pobiju Ruse ko bi to radio. Tako da je ovde ta diplomatija i taj naučni deo i taj stručni deo i tako da je verovatno, sad nemam dovoljno informacija, povezan sa novcem. Negde iza, kad govorimo o Iraku, je povezan sa novcem. Vidite, on na kraju izjave kaže, tim stručnjaka Međunarodne agencije za atomsku energiju u Bagdadu će izvršiti važne tehničke radove. To je sve što rekao u vezi sa tim što vi pričate. Pa da, važne tehničke radove, to znači da mora da vidi šta je upotrebljivo, šta nije, gde bi se tu i šta dogodilo i tako dalje. Tako da, ne može to ništa da se radi bez nekog velikog, velikog ekonomskog interesa.
A otkud Sudan? On kaže da poziva i Sudan da prisustvuje prvom ikada održanom samitu u nuklearnoj energiji. To će biti u Briselu. Da se izgura Rusija zbog toga. Glavna suština je ovo što ste i vi rekli, da je tu prodaja, da kažem, uvaljivanje elektrana. Svetski lider u nuklearnim elektranama je Rusija. Najkvalitetnije, najbolje, najsigurnije su ruski. Najviše tražene. Evo, ja sam recimo bio u Poljskoj pre par nedelja i Poljaci grade sa Westinghouse-om, tako su dogovorili, 6 nuklearnih reaktora na obali Baltičkog mora, iz prostog razloga zato što je stigla direktiva iz Brisela da moraju da gase termoelektrane, elektrane na ugalj, i da moraju da se preorijentišu na nešto drugo, pa onda su se odlučili za to. I svaki od zvaničnika s kojima sam razgovarao kaže, žao nam je samo što je ovakva situacija kakva jeste, mi bismo volili da vidimo ovdje ruske elektrane. Iz više razloga. Tehničkih razloga i ekonomskih razloga. Irak je zemlja koja generalno ima energije koliko hoće. Oni mogu od gasa i nafte da prave struje koliko god hoće. Njima s te tačke gledišta nuklearne elektrane apsolutno ne trebaju. Ni na koji način. Ali očigledno treba nekome da proda, recimo, američke nuklearne elektrane, a u isto vreme da spreči mogućnost da Rusi Iračanima prodaju te elektrane, a ista priča i za Sudan. Sudan koji je pokazao izuzetno veliku blisko sa Rusijom, čak su se dogovorili da se otvori ruska vojna baza, pomorska baza tamo u Sudanu. Verovatno postoje neki strah da bi Rusi mogli i tamo da se prošire sa svojim nuklearnim potencijalom, civilnim nuklearnim potencijalom, tako da to je verovatno pozadina cele priče. Ako mogu samo jedna rečenica oko toga, ekonomski je mnogo isplativije da prodaš naftu i gaz, pa da od profita uložiš u nuklearne elektrane, pa da imaš jeftiniju struju, nego da odmah trošiš naftu. Tebi je naravno nafta i gaz na bušotini, strašno jeftina, ali možeš da je prodaš po tržišnoj ceni. Ako je prodaš po tržišnoj ceni, onda zarađuješ više nego što je ulaganje i eksploatacija dobijanja kilovata te vrste. Nesam, verovatno. Tako da je pametnije napraviti. Zato su imali 3 elektrane, u tome su imali naftu. Nije to od juče da Irak ima naftu. Otuda, iz tog ekonomskog razloga. Generalna izraelska vojska tvrdi da je izvela još jedan napad ovoga puta na osmatračnicu Hezbolaha u Libanu. Pa da li od Hezbolaha ili od Izraela zavisi da li će to dnevno koškanje, kako to da nazovemo, da preraste u jedan ozbiljan sukob? Pa nije baš koškanje, znači to je već više od deceniju, znači konstanta njihovih odnosa. To se zove plava granica ili plava linija, znači gde oni svakodnevno praktično razmenjuju vatru, artiljerijsku, znači raketnu i u posljednje vreme dronovima, znači imali ste pre samo nekoliko dana, u jednom danu 2 raketna napada. Znači, u jednom napadu 70 raketa, a u drugom 30. Znači, kad vi lansirate 100 raketa na jednu oblast, znači, nije sporadična, nisu sporadična dejstva. Da li će to eskalirati, da tako kažemo, da li će Izrael otvoriti taj drugi front, kako oni kažu, to je veliko pitanje. Znači, oni imaju u svojoj doktrini i planovima, znači, njihov port paralel izraelskih odbrojnih snaga je rekao da oni imaju u doktrini ideju da, znači, pomere te snage, znači, Hezbolaha do reke Litani, znači, na ovaj gore, da bi, da tako kažem, znači, napravili jednu tu zonu koja će biti demilitarizowana i tako dalje. Ako smijem samo zbog gledalaca, to znači od granice Libana, 30 km u dubini granice Libana, kad kažete do reke. Tako je. Znači, žele da stvore jednu tampon zonu koja bi dala neku sigurnost. Ove rakete su pale na Golansku visoravan, koja nije naseljena, tako da nije bilo velike štete. Ali, to je, kažem, konstanta njihovih odnosa već, znači, više od 10 godina. Da li će doći do toga, znači, do širenja i otvaranja toga fronta, to je veliko pitanje. Znači, ciljevi koje je postavio Izrael su teško ostvarljivi, rekoh malo prije. Potpuno uništenje Hamasa. To je, znači, cilj koji je vrlo, vrlo teško ostvarljiv. Ako ste vi definisali da uništite Hamas kao organizaciju, u meri kojoj
štetite organizaciji i jačate ideologiju. S druge strane, znači oni, govorili smo o tome, oni mogu da ubiju i 50.000 ovih, ako ima 50.000. Stvorit će pet puta toliko neki mladi i tako dalje. I to će, znači, biti veliki rizik. Vratiti taoce i stvoriti uslove da Izrael živi u bezbednosti u budućem vremenu. To su, znači, ciljevi koji su teško ostvarljivi. A rekao sam, ako oni ove percipiraju kao teroriste, ne možete vi teroriste uništiti tek tako. Dogod ima izvora finansiranja i potpore, znači, terorizmu bilo koje strane, vi ne možete uništiti taj pokret. Gledamo ova dva vozila ovde, da li je ovo Punto iz Kragujevca u kojoj su gaze ili nije? Liči. Poznajete ovo? Liči. Moguće, znači, fotomontaža je čudno. Ne, ovo je uživo, ovo je original. Uživo slika, da, iz bolnica Laksa. Ako su izvezli ovi iz Kragujevca. Izrael će poslati delegaciju na čelu sa šefom Mosada u Katar na pregovore sa Hamasom kako bi obezbedio primirje u zamenu za 40 talaca, pa da li vam to uobičajena situacija da šef Mosada pregovara? Pa ne, ovo je sad pokušaj Izraela da pokaže da ulaže ogromne napore da kao u nekom sporazumu dođe u susret sve većim pritiscima od pravca administracije Bajdenove iz Amerike, odnosno Demokratske stranke Amerike, koji zbog svojih unutrašnjih izbornih uslova teško može dalje da daje tu verbalnu podršku Izraelu. I faktički daje, ali verbalno sve teže, zato što veliki broj muslimana koji inače glasaju za Demokratsku stranku, neće glasaju za njih, sada i ulaze u problem zbog svoje izborne godine. Tako da sada sa šefom Mosada se hoće reći, ne, Izrael radi sve što može da dođe do nekakvog rešenja koje bi bilo Americi prihvatljivo zbog unutrašnjih stvari, a zapravo je stvar u sledećem. Privremeni prekid, to je ideja Izraela. Privremeni prekid neprijateljstava da se razmene zarobljenici i da onda oni nastave sa svojim dejstvima. Ako mogu se samo nadovežem na Hezbollah, tek je to problem za Izrael. Oni, naravno, imaju doktrinu da u tuđoj državi pomeraju narod. U tuđoj državi pomeraš narod. I to je kao normalna stvar. Hezbollah ima raketne sisteme ogromne preciznosti i dometa i mogu da gađaju svaku tačku u Izraelu. Oni mogu da ugroze sve infrastrukturne objekte Izraela na celoj teritoriji. Uopšte nisu vezani za taj neki pojas od 30 ili 50 km, mogu da gađaju šta god hoće. Ovo kad napadnu, naravno general to zna mnogo bolje, kad napadnu tako velikim brojem, oni ispipavaju kako deluje taj PVO izraelski, šta skida, šta ne skida, šta prolazi, šta je sve upalio od radara i tako dalje, da bi merkao sutra i preko sutra, ako dođe do eskalacije sukoba, kako može da nanese najveću moguću štetu. Tako da na mnogo strana se otvaraju probleme, da smo govorili Egipat, da može da uđe u sukob. Ovde smo rekli, Hamas nije izbliza za završena stvar. Ovde sad otvaraju već bukvalno Izrael ko da insistira da hoće da uđe u sukob sa Hezbollahom, što bi mu tek zakomplikovalo situaciju. Ima jedna ruska ideja ponovog ujedinjenja Fataha i Hamasa kao dosta pametna politička ideja, neka vrsta prebrendiranja. Oni su se pocepali bili i suprotno želji Ruske federacije, koja je tada upozoravala da nije dobro da zapadne zemlje dozvole Hamas koji bi pobedio u pojasu Gaze, onda su zapadnici tada igrali na Hamas da bi razbili jedinstvo, političko jedinstvo palestinskog naroda. Sada im se to vraća kao bumerang i Rusi kažu ne, najpametnije je da se pokaže jedinstvo palestinskog naroda, da ponovo naprave jednu zajedničku političku organizaciju, jer bi onda to na diplomatskom planu moglo da daje jedan novi korak vraćanju u temeljnim pitanjima problemima palestinskih, stvaranja palestinske države. Tako da tu ima mnogo diplomatskih aktivnosti koji su to. Donedavno ste bili van Srbije, pa da li si u drugim delovima sveta s pažnjom, kao ovde kod nas, recimo, prate ovi događaje o kojima govorimo na Bliskom istoku i s kojim intenzitetom? Koliko pažnje? Kada je krenulo sve ovo, onda je preuzelo primat nad Ukrajinom i svim ostalim. Međutim, da kažemo, koordinisanom akcijom, ono što se u Miloševićevo vreme zvalo centri moći, raznoraznih centara moći, to je skrenuto u zapećak. I izvučena je opet na površinu Ukrajina i svima na zapadu u interesu
da ne gledaju šta se dešava u Izraelu, da ne gledaju šta se dešava u Gazi, da ne gledaju šta se dešava na zapadnoj obali, već da se fokusiraju samo isključivo na, na Ukrajini. Jer u Ukrajini, odnosno Rusiji, oni hoće da napravi, da predstave svom narodu da tamo živi Baba Roga, koja se zove Vladimir Putin, koja će, ukoliko pobedi u Ukrajini, već koliko sutra prekosutra da pokuca na njihova vrata u Berlinu ili u Parizu, da krenu da marširaju kolone ruskih vojnika, da marširaju po tim. I to je ono što je propaganda i koja je retorika koja je na zapadu mnogo, da kažem, bitnija nego ovo oko Izraela. Narod tamo pokušava, neki aktivisti i tako dalje, da protestuju protiv toga što se dešava u Izraelu, što se dešava tu sa Palestincima. Međutim, to se, kažem, vrlo uspešno medijski suzbija i sa jedne i sa druge strane tamo, tako da jednostavno cilj je, nemojte to da gledate, nemojte o tome da razmišljate, to nije bitno. Bitan je Putin, bitna je Rusija, bitna je Ukrajina, bitno je to što vidite, evo Putin opet preti nuklearnim oružjem i tako dalje. Hajde da onda opet pričamo o tome. Savet ministara spoljnih poslova Evropske unije donio konačnu odluku o izdvajanju dodatnih 5 milijardi evra za vojnu podršku Ukrajini u okviru Evropskog mirovnog fonda. Saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova i evo što kaže ministar. Hvala kolegama na ovaj korak. Pozivam na evropske partnere da što pre donesu sve neophodne odluke za povećanje i ubrzanje snabdevanja ukrajinske vojske naoružanjem i municijom, kao i dalje razvoj odbrambenih industrija Evropske unije i Ukrajine. Ukrajinski vojnik je jedina nada Evrope za očuvanje mira. Svaki dan je važan. Ne bi trebalo da bude ograničenje ili kašnjenje u obezbeđivanju ukrajinskoj vojsci svega što je potrebno da slomi kičmu ruskih okupacionih snaga na ukrajinskom tlu. Hvala Češkoj na blagovremenoj inicijativi za kupovinu artiljerijske municije za Ukrajinu i svim zemljama članicama Evropske unije koje su već tome doprinjele. Imamo još jednu najnoviju reakciju. Predsjednik Ukrajine Zelenski zahvalio se večeras rukovodstvu Evropske unije i državama članicama na stvaranju novog fonda za pomoć Ukrajini u okviru Evropskog fonda za mir. Danas želim da se zahvalim rukovodstvu Evropske unije i svim državama članicama na stvaranju novog fonda za pomoć Ukrajini u okviru Evropskog fonda za mir. Iznos je 5 milijardi evra koji će ići za podršku našim odbrambenim akcijama u ovoj godini. Da li to znači da je to 5 milijardi za ovu godinu ili 5 milijardi na više godina? Niko ne daje precizne informacije u vezi sa tim. Ne znam, znači to je se desilo danas, nisam ispratio tu informaciju, ali i o tome smo govorili nekoliko puta. Da li mogu stotine milijardi novca iz Sjedinjenih Američkih Država ili kolektivnog zapada nadomestiti nedostatak ljudstva na strani Ukrajine? Ukrajina ima ključni problem sa ljudima. To smo govorili. Vi imate sada, po izjavama komandanata brigada, imate ljude koji su starosti preko 50 godina na frontu. Imate, znači, brigade koje su ostale sa 40% ljudstva. Imate, znači, to je jednostavno. Govorili smo o tome pre nekoliko meseci. Sad američki mediji iznose to i kaže ključni problem Ukrajine je problem ljudstva, Ukrajina se raspada, vojska i tako dalje. Napuštaju ne pojedinačno, napuštaju kolektivno, jedinice cele se povlače sa fronta. Znači, ključni problem, govorio sam nekoliko puta o tome, znači, da biste imali neku, eksploatisali borbena efekat borbenih dejstava, morate imati 5 faktora. Ljudski, materijalni prostor, vreme, informacija. Svi ti faktori u sinergiji daju neki rezultat i možete napraviti nešto i tako dalje. Kad je on krenuo u kontraofanzivu koja je bila neuspešna i tako dalje, ono u junu kad je počelo, znači, oni su procenili da mu treba 200.000 ljudi. Izračunali su koliko brigada, jedni, drugi, treći i tako dalje. Izračunali su da mu treba 200 vazduhoplova. I on nije imao ništa od toga. Imali su, dve opcije su bile. Mentori Sjedinjenih Američkih Država, jedni su zagovarali, na čelu toga bio Ben Hodges, bivši general, znači koji je bio komandant NATO snaga u Europi i tako dalje. Zagovarao je opciju da se ide, da se oslobodi Krim, da se preseče i tako dalje. Drugi, general Mark Milley i ostali su bili, znači, savjetodavno davali ulogu, ne možete, nemate ljude i tako dalje. Kad je puklo to sve, rezultat kontraofazive, znamo kakav je bio, neuspešan i tako dalje, došlo je do trzavica i sukoba. Kad nešto ne ide, kad ide sve po planu, onda smo svi
dobri i tu smo. Kad ne ima problema, onda imate problem sa svojim komandantima, imate, smenio je komandanta, smenio je 300 ljudi koji su bili po centrima koje, za mobilizaciju i tako dalje. Doveo novog komandanta kojem dao ovlašćenja da smenjuje sve, znači, po dubini. Slušajte, to znači, jedino da stavite konopac oko vrata i da se obesite. Kad to radite u ratu, znači, kažete da se borite, da... To je, znači, strašna stvar. Strašna stvar. Znači, i to je, ovi 5 milijardi, opet kažem, ili 50 milijardi koji će biti, rekli smo da će novac biti obezbeđen, nije to sporno, nije sporno. Sjedinjene Američke Države su našle lep način da se povuku iz ovog sukoba ukrajinskog. Na elegantan način se prebacili. Otvoren sukob na Bliskom istoku, znači, zamaskirano. Znate kakva je priča bila? Ne može Ukrajina da izgubi, ako izgubi Ukrajina, izgubio NATO. Ako izgubi ovo, izgubila Europska unija, izgubila ono. Sad neće da izgubi, ali mora se. Promenili su strategiju Ukrajine. Znači, strategija više nije napadačka, nego odbrambena. I novac će ići uglavnom da se digne vojna industrija Ukrajine. Slušajte poslednju rečenicu iz saopštenja. Da. Ovaj fond će omogućiti Evropskoj uniji da dalje podržava rastuće potrebe oružanih snaga Ukrajine obezbeđivanjem smrtonosne i nesmrtonosne vojne opreme, kao i obuku. To piše u saopštenju koje je objavljeno. Pa jeste, smrtonosna, znači sve municija i granate, znači municija, streljačko oružje, granate i za topove i za raketno naoružanje. A vi, pričali smo i o tome, znači sve rezerve koje su iscrpljene iz Sjedinjenih Američkih Država, iz NATO zemalja, davno su iscrpljene. I njihovi magacini su prazni. Kad sam to govorio prije 3-4 mjeseca, ljudi su gledali, znači, sa nepoverenjem. Vidite sad, oni pojavljuju se jedna po jedna zemlja na zapadu koja kaže nemamo, onaj javio se čovjek mi kaže nemamo bre za pola dana rata. Nemamo municije za pola dana rata. Kad vi srušite jedan sistem koji je bio, znači, veliki i tako dalje, oni su... Rečeno im je, vi ste pod NATO-om, štiti vas kišobran NATO, nemate problema, pogasili su industriju, nema. Vi nemate, imate dve zemlje koje proizvode barut. Šta, kako da napravite municiju? Nema baruta. Nema baruta. I onda, znači, to je veliki problem. Vi, da biste digli jedan veliki sistem, srušite ga lako, brzo, da biste digli takav sistem, treba im nekoliko godina. Nekoliko godina. I sad im smeta što ruski vojno-industrijski kompleks radi u tri smene. A ne smeta što američki radi non-stop. Znači, to nikom ne smeta. Ali ne može i taj kompleks kako radi, ne može da proizvede to što treba. I oni su u deficitu, znači, sa municijom, sa granatama, sa ljudima, opet se vraćam na to što je ključno. I to je osnovni problem. Nikakve milijarde ne mogu nadoknaditi ovo. Najbolje za ovaj sukob je da stane što pre. I Ukrajina će profitirati, da tako kažem, ako se sukob bude završio što pre. Ostaće, znači, bez određene teritorije. Ono. Ukoliko se bude sukob nastavio dalje, Ukrajina će gubiti sve više teritorije. I naravno ljudi... Borelj je bio aktivan i kada je Ukrajina u pitanju i rekao da je neophodno da Evropska unija za Ukrajinu oformi ratni budžet. Pa da li je ovo bila izjava za sledeći mandat? Šta mislite? Dobro, to se nadovezuje na ovo o čemu govori da. Macron, ali i ova poslednja rečenica koju ste pročitali kad se kaže Evropska unija obezbedila za Ukrajinu. I onda kad gledate, oprema, naoružanje, obuka, pa sebi daju pare. Oprema njihova, naoružanje njihovo, obuka njihova. Praktično, sa pričom da pomažu Ukrajini, u izvesnom smislu i pomažu, oni u stvari subvencionišu svoj vojno-industrijski kompleks. A ovo čemu Borelj govori, on sad hoće to da digne na jedan mnogo, mnogo veći nivo i da probaju da kroz nova zaduženja i novo upumpavanje sredstava u, da probaju da razvijaju mimo NATO i Amerike svoj vojno-industrijski kompleks da bi podigli svoj BDP, jer svi oni idu u recesiju. Mislim, ovi... Nemačka je već, a drugima svima preti recesija i onda ta vrsta zaduživanja državnog gde građani mnogo ne pitaju ako je za bezbednost. Što se zadužuješ? Kad uguraš u vojno-industrijski kompleks, on ti daje rezultat koji ti se uračunava u ukupni rast tvoje privrede. Tako da ta pomoć Ukrajini, ni ne misle oni ni na kakve ljude tamo. Oni su u stvari iz jedne kase dali svojim kompanijama
zapravo injekciju. Tih 5 milijardi sad planiraju mnogo veće budžete. Tu je osnovni problem, to će se u stvari preliti na jednu sledeću priču. A ko se zadužuje za taj veliki budući budžet? Ko se zadužuje? To će zahtevati ili da se zaduži Brisel, to teško posle ovih izbora, a druga mogućnost je da se kreira neka nova obveznica Evropske unije. To je ono što bi Wall Street voleo davno. Da ima jedan novi instrument u koji može da upumpava pare. Nemačka se tome protivi. Jer iza toga će u stvari na neki način garantovati vraćanje nečega što nije sigurno kako će se trošiti. Jer Nemačka može sama da se zaduži, nije prezadužen javni dug. Oko 60%. Oni mogu da se zaduže i da upumpaju svoju vojnu industriju. Francuska hoće tu zajedničku obveznicu. Zato što su oni prezaduženi. Oni su već 100% i nešto više odnos duga prema bruto domaćem proizvodu. To je velika, to ne može se vratiti. Francuska u suštini, kad bi neko danas podvukao crtu, je bankrot. Ona ne može da vrati te pare, osim ako se pusti inflacija da pojede to. Tako da je velika logika kroz te priče, zajednički budžet, treba ovo, ogromne igre u pozadini finansijske se vode. Finansijske, ove ratne su oni prežalili. Da li Ukrajinci mogu za taj novac da kupe oružje ne od Evropske unije, nego na neku drugu stranu, od Amerike? Ne mogu, u tome jeste stvar. Niko tebi ne daje pare da Zelenski troši pare. Nego ti kaže, te pare on Zelenski ne idu po Zelensku. On im samo kaže, dato ti je, a u stvari će dati za namene koje oni hoće, pomažući svojoj privredi. Ne. Koliko je Evropa sve stavila na kartu Ukrajine i to po cenu da sve izgubi? Pa, jeste. Kada je krenulo sve ovo, 24. februara 22. to je, nekoliko stvari se pričalo o tome. Jedna od stvari je bila da je ovo dogovoreni rat, gde vidimo sada da Zelenski sve što radi, radi u korist Rusije i radi u korist uništenja Ukrajine kao države. Pregovori koji su bili, da kažemo, skoro pa zaključeni, uspešno završeni, tamo u martu i aprilu 2022. u Istanbulu, dozvolili su da ih unište skroz, da tih pregovora, da rezultate tih pregovora bace pod noge. Ukrajina je međuvremeno dobila, ja mislim da je samo od Amerike za te dve godine dobila negde oko 120 milijardi dolara. Yes. Od Evrope je dobila negde 60 i nešto milijardi evra. Ovih 5 milijardi evra je kao crno ispod nokta, ako ćemo iskreno. To nije dovoljno, apsolutno, ni za šta. Kada se uzmu samo proračuni koliko dnevno, recimo, granata artiljerijskih Rusije ispali dnevno, koliko Ukrajine ispali, vidite se već sada da je to takva disproporcija da je to prosto za neverovati. Rusija sa svoje strane očigledno primenjuje, to sam danas pročitao, čini mi se, u nekoj srpskoj novini, što je jako dobra analiza bila, jako lepo rečeno, ruska vojska je počela primenjuje taktiku, kinesku taktiku 1000 rezova, da na taj način potpunosti iscrpi ukrajinsku vojsku, bez nekih velikih prodora, bez nekih velikih ljuriša i masovnih pogibija, da jednostavno potpunosti uništi ukrajinsku vojsku i da postigne svoj cilj na kraju. A sa zapada stiže samo retorika i ono što rekoše obojica, ne pomažu tu pare, treba ljudi. A ljudi nema. Ljudi je sve manje i manje. Pa samo treba pogledati one video snimke koje ljudi sami iz Ukrajine šalju, kako se prisilno mobiliše narod na ulicama raznoraznih gradova. Da li je to Lavov, da li je to Ternipolj, da li je to Vinica, Čerkasi, totalno sve je jedno. Ista je priča svuda. Jednostavno, narodu je dosta ratovanja i dosta pogibije, ali, nažalost, narod niko ne pita. Evropska unija sa svoje strane pokušava da rešava, to ne Evropska unija, to je pogrešno reći, birokrate u Evropskoj uniji, zajedno sa birokratama koji vladaju državama koje su deo Evropske unije, pokušavaju da reše svoje probleme time što će skretati pažnju na Ukrajinu, time što, eto, narode, nemojte gledati problem sa migrantima u Francuskoj ili haos u Nemačkoj, nemojte gledati te, da kažemo, nasilne promene u poljoprivrednom sektoru koji pokušavamo da sprovedemo i u Holandiji, i u Nemačkoj, i u Poljskoj. Nemojte da gledate sve to, nemojte da gledate izveštaje koje šalju raznorazni univerziteti, zapadni univerziteti, o milionima ljudi koji su umrli primajući COVID vakcine, njihove Pfizer i Moderna. Nemojte sve to da gledate, gledajte Rusiju. I mislim da jeste, da si u pravu, da je ovo poslednja karta, što se kaže, Evropska unija i
politička vrhuška ili političke elite evropskih zemalja su krenule va-bank. Idu sve ili ništa, pri čemu ono što je interesantno, što je meni lično šokantno, pola miliona ljudi je najmanje poginulo do sada. Pa nismo čuli ni jednog zapadnog političara osim Orbana i Roberta Fica iz Slovačke u poslednje vreme, da izađe da kaže ljudi, ajmo da probamo da ovo zaustavimo, da zaustavimo krvoproliće, da zaustavimo razaranje, ajmo da probamo da napravimo neki dogovor da ljudi prestanu da ginu. Apsolutno ni od koga to nismo čuli. Sam pokušaj da tako nešto probate da kažete bilo gde u Evropi, smatra se izdajom. I to je ono što je, ajde da kažem, najstrašnije, da upravo oni koji bi trebalo da govore o miru i o smirivanju, govore najviše o ratu, oni koji u ovom trenutku ne ratuju, nego se ponašaju kao po onoj staroj srpskoj poslovici u ratu, sirotinja daje sinove, gazde daju volove, a političari daju parole. I Slovenija se javila danas, rekla je da će dati Ukrajini 1 milion evra. Što može da se kupi za 1 milion ako se zna da recimo komplet guma za avion košta baš milion, da redovan servis na 200 sati košta takođe 1 milion? Pa što reče Aljoša, to su, bre, znači, kap u moru, bre, to je Srđane, to su mala sredstva. To nekom treba iz političkih razloga ili neki drugi da kaže, evo, sad i mi ćemo da damo nešto, znači da se tarifira tamo, dali smo. Nije to što reče gospodin Pavlović, ma ne daje to niko Srđane, to ide zaduživanje, to će sve, znači neko morati da vrati i da plati. Znači, nije to tek tako, znači, niko tu ne daje. Kad smo govorili o sredstvima koje su došle iz Amerike, pa videli ste šta je bilo. Prvo je korupcija bila nenormalna. Znači, 30% tih sredstava nije završavalo tamo gde je bilo planirano. Nego, pitali smo se otkud sredstva na Bliskom istoku i tako dalje. Znači, ostajalo odmah pola, 50% ostalo u Sjedinjenim Američkim Državama. Što kaže u njihove kompanije, mora da radi kompleks. Rat je biznis. Nažalost, je biznis. Ali to ljudi ne vode računa. I još jednom, ponovimo, začuđuje stvarno. Jedno vreme je bilo nakon tamo, ono, na oko godišnjice rata je bilo neki inicijativa mirovni. Pa je bilo ova, ona, pa kineska, pa od pape, pa francuska, pa ne znam nije čije. To je odjednom utihlo i niko ne priča o miru. Svi pričaju o ratu. Provukla se priča da će da napadne Evropu, pa onda su počele zemlje kao domino efektom. Ko papagaji ponavljaju, jedna, druga, treća i tako dalje, zemlje se javlja. No u američkom, znači, Bundestagu se raspravlja, vlada, znači, razmatra mogući napad, znači, i cene. Biće od 3 do 6 godina, ovi kažu biće možda i ranije i tako dalje. Ima scenariju napada. Govorio sam vam prošli put. U vojnim školama se uče neke, znači, predviđa se, predikcije se rade za 5, 10, 30 godina unapred za određeni region i tako dalje. Daju procene, to su neke druge stvari. Znači, ljudi gledaju, ljudi imaju viziju od nekih 50 ljudi tamo ili 100 ljudi neku, znači, da neku ideju koja će, razlikuje se od drugih i tako dalje. To su druge stvari i to je teorija. Ovde, znači, došlo, vrši se analiza rizika u vladi. Analiza rizika da kažu, velika je verotnoća da će on, on je imperator, on će da napadne sledeću Englesku, pa Holandiju, pa ono. Ne, sad će napadne Baltičke zemlje, Suvalki koridor, oni su već rešili to, ima scenariju, 4 faze napada. Aktivni su u Briselu i večeras, ministri spoljnih poslova Evropske unije postigli su dogovor da uvedu sankcije ljudima i organizacijama koje, kako sumnjaju, snose odgovornost za smrt ruskog opozicionara Navalnog, potvrdio je večeras visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Borelj. To je vezano za izbore za Brisel. Eto, to je baš vezano za to. Ali se ne navodi ni koja osoba organizacija. Nema veze. Kao, eto, mnogo smo aktivni i istrajavamo na svojoj ideologiji zaslepljeni i to su poruke tim biračima da treba da ih podrže na predstojećim izborima za Evropski parlament, ali bojim se da će sve ti planovi da se izjalove i da svet, uključujući i ključne države Evropske unije, idu potpuno drugim putem upravo u tih 2 do 5 godina o kojima oni razmišljaju, kako će sad, ne znam, kakve
planove da imaju i šta će se dogoditi, sve ćemo mi te političare zaboraviti. Evo, živi bili pa videli za 5 godina svih tih koji su se sad tu skupili i donosili odega, niko se više njih sećati neće, ni u Francuskoj, ni u Nemačkoj, ni u Italiji, nigde. To će sve biti počišćeno kao da ih nikada nije bilo. A ruski FSB je saopštio da je uhapšena 24-godišnja Ruskinja. Ona je pokušavala da sabotira železničku infrastrukturu kojom se doprema vojna oprema na liniji fronta u Ukrajini. Pa da li ovakve vesti mogu da se čuju u ruskim medijima? Da, na kom su mestu? Da, naravno. Pa to nije... To dolaze iz ruskih medija, te informacije. Ne dolaze nam od zapadnih izvora. Da, u Rusiji postoje ljudi, pošto je to zemlja od 150 miliona stanovnika, zemlja koja je uvek imala ljude koji misle ovako ili onako, i to je potpuno prirodno, s tim što oni tamo umeju da svoje nezadovoljstvo pokažu na vrlo fizički način. I u mnogim krajevima Rusije ima ljudi koji su spremni da se na taj način pobune protiv sadašnje vlasti. Zato što se njima to tako ne sviđa. Ne sviđa im se ko je na vlasti, ne sviđa im se to što se radi, kako se radi. I ima dosta ljudi koji su spremni za novac da urade, recimo, eto, da stave klin, tako ga zovu, da stave klin na železničku prugu da bi izletela sledeća železnička kompozicija. Ili da uzmu da sipaju pola litra benzina na relejnu stanicu na železničkoj pruzi da bi zaustavili tu kretanje vozova u proseku za 24 ili 48 sati. I to su stvari koje se dešavaju, to nije ništa novo, da kažem, to nije ništa čudno. Evo, recimo, osim te vesti, vest koja, ne znam da li je kod nas to propraćeno ili nije propraćeno, ono što je jako interesantno bilo, što se mnogo priča o tome, da kažem, preko, i što se diskutuje o tome šta se stvarno desio, je napad na Pridnjestrovlje. Odnosno, to je jedan mali deo Moldavije koji je dugačak, a uzak, i nalazi se na granici sa Ukrajinom. Tu je zvanično stacionirano 1200 ruskih mirotvoraca. I oni su, hajde da kažemo, pod konstantnim pritiskom što Evropske unije, što NATO-a, što Ukrajine, tražeći što Moldavije, da se oni odatle izmeste, što je sad i nemoguće. Juče je najverovatnije takozvanim FPV dronom napadnut jedan helikopter Mi-8 tamo blizu prestonice Tiraspolje, potpunosti uništen. Vlasti Pridnjestrovlja kažu da je dron došao iz pravca Ukrajine. To su stvari koje mogu da budu i jako, jako zabrinjavajuće i da pokazuju da je širenje konflikta van granica Ukrajine i Rusije, da tako kažemo, vrlo moguće. Jer ako se to prelije na Pridnjestrovlje, ako se prelije na Moldaviju, koja je na pragu ulaska u NATO, to može da bude jedna ozbiljna eskalacija. Mislite da zaista jeste na pragu? Rusi su vrlo jasno rekli da je Odesa ruski grad, da je Harkov ruski grad. To nisu rekli obični tamo Nikolaji, Vanja i Ženja, nego su rekli Vladimir Putin i rekao je Dimitri Medvedev i rekao je Dimitri Peskov. To su ljudi koji, kada kažu nešto, da se to vrlo uzima za ozbiljno. Kada se uzme u obzir gde se nalazi Odesa, da je ona, da kažem, kamena sa ramena daleko od Pridnjestrovlja, onda je sasvim logično da bi ruska vojska onda u tom slučaju trebala da izađe na granice Moldavije, odnosno Pridnjestrovlja. Zamenik stalnog predstavnika Rusije pri Ujedinjenim nacijama, Dmitri Poljanski, napisao na Telegramu danas da će na zahtev Moskve sledećeg ponedeljka, 25. marta, biti održana sednica Saveta bezbednosti povodom 25. godišnjice od agresije NATO na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Saro, šta još on piše u toj poruci? Naš zahtev je predvidljivo naišao na burnu reakciju zapadnjaka, kojima je ova tema razumljivo krajnje neprijatna. Oni bi naravno želeli da ovo najvažniju krizu prepuste istoriji za formiranje modernog sistema međunarodnih političkih odnosa i ne samo da je ne pamte, već i na svaki mogući način iskrivljuju objektivne činjenice u vezi sa njom, napisao je Poljanski na Telegramu.
To nije samo jedna od kriza. Agresija NATO na Jugoslaviju i nezakonito odvajanje Kosova od nje zapravo je slomilo međunarodni sistem koji je bio zasnovan na poštovanju Helsinškog završnog akta. Prvi put u modernoj posleratnoj istoriji Evrope nasilno su narušene granice nezavisne države. Bombardovanje SRJ postalo je svojevrsna polazna tačka za krizu u odnosima između Rusije, koja nije prihvatila takvu samovolju, i Zapada koju ju je branio na sve moguće načine. Sastanak je na kraju zakazalo japansko predsjedništvo za 15 časova po njujorškom vremenu 25. marta ili 22 časa po moskovskom vremenu. Trudit ćemo se da na njemu budu prisutni zanimljivi govornici, naveo je Poljanski. Srđane? Dobro, Saro, hvala ti. Pa što očekujete od ove rasprave u Savetu bezbednosti na inicijativu Rusija povodom nas, povodom bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije? Pa šta očekivati, Srđane? To je, znači, rečeno 1000 puta, ali mi mora da ponavljamo i milion puta da je to bio zločin, znači, protiv mira, zločin protiv čovečnosti, ratni zločin, da je izvršen bez odluke Ujedinjenih nacija, da je to bila prva akcija, borbena akcija NATO-a, jel tako? Znači, da se slobodoljubiva Evropa priključila, znači, da je bombardovana jedna suverena zemlja, znači, sve pod nekom parolom nečeg, ne znam, nijare, znači, etničkog čišćenja i tako dalje. Da li mislite da samo treba da se podsjeti na to u Savetu bezbednosti, znači, ili da se 25 godina kasnije pošalju neke druge? Ovo je verovatno da se pošalju poruke, znači, njima. Hoće da im kaže, vi ste porušili međunarodno pravo, znači, napali ste jednu suverenu zemlju, desilo se to, znači, ako ste mogli vi, možemo i mi, znači, to nije samo radi nas, nego i radi njih i tako dalje. Oni žele, zapadnjaci, naravno žele da to zaborave, da guraju po tepih i da razvijamo odnose i tako dalje. Naravno, treba da gledamo budućnost, ali mi to nikada niti možemo, niti smemo, niti želimo da zaboravimo. To je bio zločin i treba ga tako kvalifikovati, agresija na jednu suverenu zemlju, i to je, znači, de facto tako. Znači, što neki, znači, nama je bilo zabranjeno, ja sam još radio, bilo zabranjeno da se upotrebljava izraz agresije. Znači, nego je bila kampanja, bilo je bombardovanje, bilo je ne znam nija šta. Znači, jednostavno, znači, ja dok sam radio, primio sam brojne delegacije strani oficira koji su dolazili u razgovoru koji smo vodili, i kažem, ljudi, pa nisam ja došao u Kaliforniju da bacam bombu. Šta je kriva Milica Rakić? Šta su krivi, znači, moje kolege ili naš narod koji je bio tu da trpimo bombe na pragu 21. veka? O čemu mi pričamo? Pričamo o demokratiji, ili tako? Pa demokratija sa bombama. Donosio sam u vaš studio jedan geler koji je bio 670 grama geler. Kad sam ga pokazao jednom oficiru, kažem, ovi može da se ubije slon. Donio sam ga sa položaja raketom o kojim smo gađeni. A vi ste s jednim nerazdvojni? Jesam, nosim ga. I dalje, znači, ja sam maneken NATO pakta već 25 godina. Nosim jedan geler, znači... Da tražite honorar. Ne smeta vam? Kako ste navikli? Zahvaljujući doktorima, sve ja, znači, i dalje guram. I nosim ga i dalje. A putujete avionom? Putujem, ali malo zvonim, ali nema veze. Na kade vratim. Objašnjavate zašto? Pa nekad objasnim, nekad ne objasnim, ali puste me. Dobro. Da li je dobro što će se u Savetu bezbednosti, tačno za 7 dana, negde u ovo vreme pričati o Srbiji i o NATO agresiji, ili je dobro da se o nama u svetu priča o nekim drugim temama? Jedno ne isključuje drugo, obrnuto. To je vrlo dobra šansa za Srbiju da ponovo podigne vidljivost, da je oduvek bilo u pravu i da time širi svoje uticaje u međunarodnoj zajednici, omekšava sve veći broj država koje sutra mogu da povuku priznanje takozvanog Kosova. Prema tome, bez obzira što je ishod sednice predvidljiv, u smislu Amerika, Francuska, Velika Britanija, to neće dozvoliti. Ali samo podizanje teme je odlično za diplomatski položaj Srbije, i to je, stalno treba raditi. Stalno treba držati i sa našim inicijativama tu temu, jer kao i ovde kod Izraela, Gaze i Palestinaca, broj zemalja koje onda sve više i više shvataju da je još i tada Zapad bio u stvari onaj koji izaziva sukobe, koji izaziva probleme u svetu. Isti taj koji to radi danas.
i možete da pravite tu jednu veliku kopču. To sa Rusijom kao agresorom, kao što vidimo, im uopšte nije prošlo. Bez obzira na te deklarativne u Skupštini Ujedinjenih nacija, Generalnoj skupštini usvojene rezolucije, vidi se po saradnji sa Ruskom federacijom, po tome što nisu uvedene sankcije, po tome što ruska privreda raste, da zapravo svet nije progutao tu priču da su to jednake stvari Ukrajina i Kosovo i Metohija. Za nas je to vrlo dobro i svaku takvu priliku treba iskoristiti maksimum. Da vi pišete govor onome ko će govoriti za 7 dana o nama u Savetu bezbednosti, recite nam u tezama kako bi to izgledalo. Dobro, ja ću opet da se setim nečeg što sam gledao kad sam bio dete. Čitali smo Politiku u kući, to je bila, da kažem, porodična novina. I mislim da je na jednoj karikaturi bila priča o Izraelu. Dva vojnika izraelska na karikaturi sa šlemovima drže automatske puške, idu, pucaju, izlaze kao iz pušaka, izlaze čavore i na njih idu svici papira raznorazni. I jedan vojnik u potpisu dole kaže drugom vojniku: da li te boli kada te pogodi neka od ovih rezolucija? Na svicima papira je pisala rezolucija UN, taj, taj, rezolucija UN, taj, taj. To je situacija od pre nekih 40-45 godina bila. Ništa se nije izmenilo tada do danas. Rezolucije Ujedinjenih nacija ne znači ništa. Međunarodna zajednica, ono što je možda i postojalo do 99. godine, gde je postojala recimo i jedna i druga strana, pa je bilo ili treća strana, pa je bilo neko balansiranje i tako dalje. Od 99. godine Zapad je preuzeo termin međunarodna zajednica, da to važi samo za njih. Međunarodna zajednica, to smo mi, to je Zapad. Ovi svi ostali su nebitni. Ista priča i za Ujedinjene nacije. S moje tačke gledišta, Ujedinjene nacije su, kao i Liga naroda pre Drugog svetskog rata, izgubile bilo kakvu težinu, bilo kakvu važnost, bilo kakvu vrednost. Vidimo šta se dešava u Izraelu. Jel pomaže neka rezolucija, jel pomaže neka diplomatija? Apsolutno ne. Došli smo u vreme kada se samo pita jači. Pravo jačeg i, ono, opet po onoj staroj srpskoj, sila Boga ne moli. Ono što se mene tiče, ja bih, što naš narod kaže, ja da se pitam, mi treba da se razvijamo što se tiče vojske i to mnogo. I mi treba da uložimo u našu vojsku i to mnogo, iz prostog razloga da bi se zaštitili. Samo iz tog razloga. Mi, naš narod nema, nikad nije imao želju da napada bilo koga. Ja nikad neću zaboraviti situaciju od pre nekih 10-15 godina kada sam bio, koju vrlo rado pričam i pominjem, kada sam bio kao gost u rumunskom generalštabu, gde nas je primio, bili smo ambasador Amerike u NATO, Nicholas Burns, bio je predstavnik američke ambasade u Beogradu, bili smo nas dvojica, trojica iz Srbije još, s jedne strane stola, s druge strane stola je bio komandant kopnene vojske, u isto vreme zamenik načelnika generalštaba rumunske vojske i njegova delegacija. I taj sastanak otvara dotični general koji kaže: velika nam je čast da ovde možemo da ugostimo prijatelje iz Srbije. Mi i dan danas, citiram čoveka, mi i dan danas na Vojnoj akademiji u Rumuniji učimo naše kadete da Rumunija istorijski ima samo dva prijatelja: Crno more na istoku i Srbiju na zapadu. I kod njih je to poznato, da Srbija i Srbi generalno nemaju, niti su imali agresivnih namera ikada. Ali da biste mogli da sačuvate ovo što nam je nešto malo još preostalo, morate da razvijate vojsku i to mnogo. I po meni to je mnogo jače od bilo kakve diplomatije. I u ostalom, ne kaže se džabe, diplomatija je, kako beše, železna ruka, preko nje bela rukavica. A i završavam sa pričom o Šojgu i Lavrovu, majica koja je bila jako popularna u Rusiji do skoro, na kojoj je bila velika slika Lavrova, ispod koje je pisalo: ako nećete da pričate sa mnom, pričat ćete sa Šojguom. Ruski predsednik Vladimir Putin kaže da bi prisustvo zapadnih trupa u Ukrajini moglo da dovede svet na ivicu Trećeg svetskog rata, napominjući da misli da niko ne želi takav scenario. Evo što je još rekao u svom izbornom štabu.
Rusija mora da razmisli o tome sa kim bi mogla da razgovara o postizanju mira u Ukrajini. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski nije mogući sagovornik u pregovorima. Reakcija zapadnih zemalja na izbore u Rusiji je očekivana jer se bore oružanim sredstvima protiv Ruske federacije i pokušavaju da obuzdaju razvoj zemlje. Svet će u slučaju sukoba velikih razmera Rusije i NATO pakta biti na pragu Trećeg svjetskog rata. Međutim, malo je ko zainteresovan da se tako nešto dogodi. Smatram da je u savremenom svetu sve moguće. Ja sam o tome već govorio i svima je sve to jasno. To bi bilo na korak od totalnog rata, Trećeg svjetskog. Mislim da je malo ko je zainteresovan da se tako nešto desi. Negativna reakcija Zapada na ishod predsjedničkih izbora u Rusiji je očekivana. A šta ste htjeli, da ustanu i tapšu? Oni se bore protiv nas i to oružanim putem. Pritom da tapšu svim onim ljudima, ne meni lično, već svima onima koji se bore za jačanje Rusije, njenog suvereniteta, povećanje njene odbrambene mogućnosti, ekonomske nezavisnosti i suvereniteta u oblasti ekonomije i financija. Zapad je sebi za cilj postavio obuzdavanje razvoja ruske ekonomije, pa će s tim u vezi govoriti sve što je potrebno kako bi tu tezu opravdali. I Putin je proglasio pobjedu, evo vidite kakvi su rezultati, 87,2, sljedeći 4,3, pa 3,85 i 3,20%. Putin još kaže da su izbori manifestacije povjerenja građana Rusije i naglašava prinuđeni smo da bukvalno branimo interese naših građana sa oružjem u ruci. Da li ovi rezultati govore da ga svi razumeju ili ne i podržavaju? Pa skoro svi. Skoro svi. Kad dobijete 87,28% od izašli, onda je to, a izašla izlaznost je bila znači prilično velika, onda znači je potpuno jasno. Mada imamo gledanje kroz jednu prizmu, drugi će reći te izbori nisu bili fair, nije bilo demokratski, nije ovo, nije ono. A na drugom mjestu kad izađe 3,5%, onda su to demokratski i civilizovani i to uvažavamo i tako dalje. Ovdje 75% izlaznosti ili 4% nije civilizovano. I znači, to su dvostruki aršini. I nikad, znači, on je čovjek, pogrešili su ovi što su procjenjivali. Oni, znači, po portalima i po prognozama bilo 80%. Oni čovjek, znači, 10% su omašili. Dobro, ali kako vidite to skoro 90%. Što je izgubio izbore u Beogradu? Njegovi Rusi koji su s pravom glasa ovdje su glasali, vidjeli smo svi one ogromne redove. Srđane, to je zemlja sa 150... Oni nisu glasali za Putina. Zemlja sa 150 miliona ljudi. Znači, neka 1%, koliko je? Od 150 miliona. Znači, veliki broj ljudi. Nisu svi za Putina, naravno da nisu. Nije Severna Koreja. Bez obzira što kažu neki da nije demokratija, da je stabilokratija, da je ne znam nija šta, znači autokratija, kako god ga nazivali, ono čovjek ima, znači, ima povjerenje velikog broja ljudi. Naravno, što reče Aljoša, nisu svi za njega. Govorio sam i onim tamo dronovima što kaže, pa vi možete naći u Rusiji ljude koji su protiv njega. Naravno da ima. Ali, znači, ovakav rezultat je impresivan. Nema šta, znači, on, čovjek, optužuju ga da prijeti nuklearnim oružjem. Čovjek nikad nije izneo prijetnju. Nikad nije izneo prijetnju. Rekao je da neka razmišlje, nadamo se da će da razmišljaju. Znaju, svi znaju da imaju, Sjedinjene Američke Države i Ruska Federacija imaju 90%, preko 90% nuklearnih vojnih glava u svijetu. Znate koliko je se digla pompa bila oko oni nuklearni boje glava koji su išli u Belorusiju? Mi imamo u Evropi, znači u 5 zemalja, u 6 baza, Sjedinjene Američke Države drže nuklearne bojeve glave. Znači neki analitičari kažu to su deaktivirane, nije tačno. Znači u 6 baza ima, u Nemačkoj, u Belgiji, u Holandiji, u Italiji, u Turskoj, znači tačno se zna, znači, drže se bojeve glave, znači, od formiranja NATO. Znači, i o tome se ne priča, to je sve normalno. Sad Poljska traži da instalira kod nje, pa možda i Finska će dobiti i tako dalje. To nije problem. A problem je što su prebačene taktičke nuklearne glave tamo. Čovjek je rekao, ne želimo mi i ovaj rat, želim pregovore. Želim pregovore. Ali vidite, Zelenski mu kaže da su rezultati ništavni u okupiranim delovima Ukrajine. Kako to Zelenski može da spreči? On ne može nikako da spreči. To je, znači, završena priča. To mu kažu i ovi sa Zapada. Već su mu rekli.
već ga polako pripremaju. Govorili smo prošli put, Zelenski je smatrao da je do samita u Vilniusu, da se sve vrti oko njega, da je on centar gravitacije i da se sve vrti oko Ukrajine i Zelenskog. I onda kad su mu predočili realnost i on, onda je shvatio da neke stvari, znači, počeo je okrenuo drugo ploču. Kad je shvatio da ovaj polako jenjava pomoć iz Sjedinjenih Američkih Država, da Sjedinjenih Američke Države su otvoreno rekle pomagat ćemo koliko budemo mogli, a loptica se prebacuje u europsko dvorište, a Evropa nema šta da da. Nema šta da da. Pa jel vidite, znači godinu dana će sad biti u maju, jel tako kako je počela inicijativa za koaliciju Lovački avioni ono. Jel došao neki avion? Nula. Nula. Znači godinu dana. To se sve, to je priča za medije i tako dalje. I kad kažete, znači, neke druge stvari tako. Ne može to, znači. Što se tiče izbora, to je, znači, kažem, imaju dve prizme kroz koje se gledaju, znači, one nikad neće biti ovaj približene, niti pomireni stavovi, ali, znači, on ima svoj čovjek, ima svoju politiku, ima ljude koji glasaju za njega. Naravno da nisu svi, i dobro je da nisu svi, znači, da je 100% šta bi bilo, onda rekli bi, ovo je Sjeverna Koreja. Za tri dana predsjedničkih izbora u Rusiji bilo je 90.000 sajber napada sa teritorije Ukrajine, Severne Amerike i Zapadne Evrope, to je objavila izborna komisija. Što je bio cilj tih napada? Da se spreči brojanje, da se ospore izbori ili je to prosto redovan posao ljudi koji se time bave? Njima je sigurno redovan posao, to je terorizam, kao što ste imali i vojne pokušaje upada, upravo ovo oko Belgoroda i tamo. Da se pokaže, kao i svaka teroristička akcija, da država ne drži stvari, ruska država ne drži stvari pod kontrolom. Oko ovih koji su za ili protiv, treba reći da je i u Moskvi 85% Putin dobio, što je iznenađujuće, jedini možda iznenađujući procenat do juče. Ali pokazuje to potpunu distancu celog ruskog naroda u odnosu na Zapad. Kao celinu, jednu spremnost da se brani država po svaku cenu. Ovde je bilo reči o prisilnim mobilizacijama. Možda smo tada propustili priliku da podsjetimo da dobrovoljno 40.000 Rusa se mesečno javlja za vojsku. Ja se govorio o prisilnim mobilizacijama u Ukrajini. Ja kažem, nasuprot prisilnim mobilizacijama u Ukrajini, možda je bila prilika da kažemo da u Rusiji se dobrovoljno javlja oko 40.000 ljudi kao kontrapunkt, kao razlika u stabilnosti, pristupu i stabilnosti čitavog društva. Tako da ovo vrlo važna stvar, stabilizovalo se, možda jedna rečenica. Šta vam govori ova razlika između prvog i svih ostalih? Pa ne, da se razumemo, ovaj sa 4% on ispred komunističke partije, to je daleko najjača partija, inače, posle Jedinstvene Rusije. Tako da, niko od njih ne dovodi u pitanje međunarodnu politiku Putina. Mislim, i ova preostala tri kandidata. Tako da, to jeste 100%. Na toj liniji samo se međusobno malo razlikuju. Ovo sam htio da kažem. Znate, ta liberalna, zapadna, parlamentarna demokratija, ona je došla do toga da se apsolutno ne raspravlja ni o kakvim politikama, da li su one smislene ili besmislene. Uopšte ne dovodi do toga da se najbolji ljudi zabiraju na najbolja mesta. Meritokratija ne postoji. I oni i dalje prodaju tu priču o tom modelu kao nekakvu uzoru kome treba težiti. Dakle, oni su doveli čitav zapadni sistem do toga da je samo važno medijski da ubedim glasače da sam ja manje loš od protivnika. Ne moram uopšte da budem dobar. Niti će taj glasač onda dobiti ikada priliku da raspravlja ni o jednoj politici koja će se primenjivati. Prema tome, taj sistem je prevaziđen. Rusija je pokušala da razvije što je moguće više taj parlamentarnu demokratiju. Međutim, okolnosti su dovele do toga da nije moguće kad je država pod napadom da imate drugi rezultat nego da se okupljaju oko lidera. To je potpuno prirodno za ruski narod da će se okupiti oko lidera. Da je bilo pameti na zapadu, onda bi se razvijele neke različite opcije, ali čitav taj model je zapravo pokazao, evo pogledajte Rusiju, pogledajte kvalitet njihovih kadrova i uporedite ga sa, ovo što se pojavljaju, nomenklatura, poredite ga sa kvalitetom bilo koje evropske države ili Amerike. Pogledajte na šta, da ne govorim Kina, to da ne govorimo. To je neverovatna stručnost svakog čoveka kojima je dodeljena bilo koja funkcija i jedna ozbiljna, u Rusiji se vrlo ozbiljno raspravlja i o socijalnim pitanjima
ekonomskim pitanjima. Oni imaju fantastičan sistem kontrole izbora. To je najbolji sistem kontrole izbora na svetu. Stvarno. Realno, na svakom biračkom mestu već 10 godina kamera koja to slika, njihova izborna komisija obučava sve. Obučava godinama unapred, obučava što mi zovemo kontrolore. Nema veze. Obučavamo sve. I one koji će biti ispred ove grupacije, one će biti ispred druge grupacije, podižu jednu strašnu svest kako treba da izgleda taj izborni proces. Pogledajte to brojanje. Vi uveče imate već 99,7% izbrojeno. Kad je to izbrojeno u Americi? Mislim, oni praktično još brojevo, treću godinu, ne mogu da se slože oko rezultata iz 20. godine. Tako da, ta paušalna ideološka ocena, ma ta Rusija, to je ništa. Ne, ovo što se dogodilo je vrlo dobro i za Rusku federaciju i za svet u celini, jer daje jednu stabilnost ove borbe za vraćanje međunarodnom pravu. Ja se slažem s vašom ocenom da je ono potisnuto 99. na ovamo, ali sad se vraća i to je jedan proces gde će Zapad biti skrajnut kao totalno nebitan. Totalno nebitan finansijski, totalno nebitan ekonomski, totalno nebitan tehnološki, totalno nebitan vojno. To nije danas, ali to je proces koji ide u tom pravcu koji će vrlo brzo da ih dovede na te pozicije u smislu 5 do 10 godina. Sky News rezultate predsjedničkih izbora ocenjuje kao predvidljive, ako ne i besmislene. Da li ste očekivali nekakvu studiozniju analizu, dublju? Svi smo očekivali te rezultate, najiskrenije. Ja sam danas, evo, saznao, nisam imao pojma, najiskrenije, da je u Beogradu Putin dobio samo 3%. I isto nisam znao, priznam da nisam pratio sad toliko te izbore, da, iz prostog razloga, iz drugih razloga, ali da 85% je Putin dobio u Moskvi. I onda se vi pitate zašto. Pa zato što moskovski krug dvojke je u Beogradu. 2 miliona Rusa je otišlo samo u prvih mesec, dva dana iz Rusije. Najveći meri su otišli Kazahstan, od Jermenija, Gruzija i odatle su, da kažem, išli dalje. Srbija im je jedan od glavnih odskočnih dasaka za Evropsku uniju. I ogromna većina tih ljudi koji su došli ovde su ljudi koje tamo u Rusiji smatraju, koje velika većina naroda smatra petom kolonom. Ljudi koji smatraju da je Zapad obećana zemlja, da sve ono što radi Zapad je savršeno, da sve ono što radi Rusija je pogrešno, da su Rusi pogrešan narod, da Zapad sve što predlaže treba usvajati i tako dalje. Ti ljudi su ovde sada kod nas, pokušavajući da idu dalje u najvećoj meri, da idu prema Evropskoj uniji, da idu prema Americi i tako dalje. Dosta često mi se dešava da naletim i u Rusiji čak na njihove komentare, koji su na njihovim sajtovima i tako dalje, gde se vrlo negativno izražavaju o nama kao narodu, o našoj državi ovde, da se žale na našu državu zbog toga, probat ću da citiram, zbog toga što ne mogu da dobiju zapadnu vizu ovde kod nas, da idu tamo. Ili, što sam isto skoro sreo, da se žale na to što je, recimo, jedan baš primjer da ispričam, da se jedna devojka tamo, da je napravila na ruskom jeziku, naravno, pravi kao skandal. Zašto joj se srpski carinik, rekla je carinik, ako je bio policajac, zašto joj se srpski carinik obratio tako da nema potrebe, da joj je rekao da nemate potrebe da pričate engleski, pošto se njemu ona obratila na engleskom, kao možete slobodno pričate na ruskom. Razumem vas, pričate slobodno ruski. Ona je od toga napravila ceo skandal, između ostalog. Tako da iz tih razloga je 85% za Vladimira Vladimirovića u Moskvi, iz tih razloga je 3% za njega ovde u Beogradu. Međutim, CNN navodi da će pobeda u prvom krugu Putina obezbediti svež dokaz legitimnosti i poslati jasnu poruku da se rat protiv Ukrajine, da ima punu podršku njegovog naroda. Pa da li ste očekivali takav, ali ovo je veoma suzdržan komentar glavnog američkog medija? To je veliko pitanje da li je to glavni američki medij. Sad, izvini na tome, moram da napravim tu digresiju. Dobro. Za poslednjih godinu dana, tri najveće američka medija, Fox, CNN, da li beše NPR ili je NBC kao treći, ne mogu se setiti, koji je od ta tri medija, izgubili su za godinu dana u proseku između 15% i 17% gledališta, tržišta i tako dalje. Jednostavno, narod na Zapadu je prestao da veruje medijima
ono što se zove mainstream mediji. Prestao je da veruje tim glavnim medijima i počeo da se informiše iz drugih izvora. Tako da, to što kaže CNN, to što je rekao, to je potpuno istina, to je potpuno tačno. E sad, da li su oni preko toga još nešto drugo komentarisali izborima, verujem da jesu. Ali ta izjava je potpuno tačna, a sad koliko to uopšte dopire do njihove publike, to je vrlo veliko pitanje. Jer kao što rekao, njima tamo, pa CNN u piku gledanosti u Americi je poslednjih, da kažem, nekoliko meseci imao po 400-500 hiljada gledalaca. Vi imate veću gledanost od njih. Pink ima veću gledanost od njih. RTS ima veću gledanost od njih. To prosto pokazuje kolika je moć tih medija tamo kod njih. To što ih mi ovde po inerciji prihvatamo kao kredibilne, bitne, važne, to je samo, kažemo, posljedica naše inercije. Ništa više. Ono što si isto i spomenuo za kredibilitet Putinov, da, posle ovoga to je apsolutno sigurno, ali to nije niko ni očekivao da će biti drugačije. Nijedan od ovih protivkandidata mu nije bio realno protivkandidat. Kao što je i vrlo realno, budimo iskreni, da generalno Ruse, kao i mnoge druge narode u svetu, demokratija ne interesuje. Ne interesuje kao državno uređenje. Jednostavno ne prihvataju kao svoju. Ne, da ne prihvataju, ne može da se primi kod njih. Pa nije to zapadni čovek koji je navikao na drugačiji tip odnosa društvenog uređenja, državnog uređenja. Tamo su ljudi navikli na drugačije stvari. I oni su zadovoljni da imaju jednog predsednika sve te godine. Kao što su Kinezi zadovoljni da imaju Xi Jinpinga do kraja života. Kao što smo mi nekada, oni koji su bili zadovoljni, ja ne spadam u te, ali narod je bio zadovoljan da ima Tita, da mu se kune do 1980. godine pa i posle toga. Jednostavno, mentalitet naroda je drugačiji i to što se tamo zove izborima, to je više, da kažemo, samo poštovanje eto toga što u Ustavu piše Rusije, da mi imamo demokratiju kao naš državni sistem i mi je onda pratimo. E sad, da li će to biti to još dugo tako, ja nisam preterano siguran, i ovim završavam, treba samo slušati šta je govorio Žirinovski dok je bio živ. Mi smo govorili, još tamo u Rusiji smo pričali, ono što Putin misli, Žirinovski govori. A Žirinovski je vrlo jasno rekao, predlažem da se Rusija vrati svojim imperijalnim korenima, da Rusija bude imperija, da imamo imperatora, i onda je rekao tamo pred svima, to je snima koji dalje cirkuliše, predlažem vi da budete Vladimir I, Vladimir Vladimirović, da budete naš prvi imperator, pa ćemo posle toga vidjeti dalje ko da bude drugi, treći i tako dalje. To je nešto što mislim da jeste u korenu tog društva. I ne treba mu nametati da prihvati ono što jednostavno njima, ljudima, ne ide i ne prije. A čekajte, zvučite kao da će da ga krunišu sada. Ne, ne mogu ga krunisati sada zato što Ustav to ne dozvoljava. I nema tu nikog ozbiljnog da sad izađe da kaže, evo, bit će tako. A samo kažem, propratite šta je Žirinovski govorio posljednjih 5-6-7 godina svog života. Sve što je rekao, sve se ostvarilo. Vladimiru Putinu su čestitali zvaničnici Kine, Azerbejdžana, Severne Koreje, Venecuele. Brisel kaže da izbori u Rusiji nisu fair i da nisu slobodni. Zašto niko iz Evrope nije čestitao Putinu? Da li to očekujete? Pa čestitao mu je ovaj jedan u petak. Charles Michel. Michel, čestitao u petak. Ali ironično. On je imao, pa ironično, ali možda imao informaciju da ćete pobediti. Pošto je. Oni imaju obaveštajnu službu, pa su znali, verovatno. Znači, zašto? Pa nisu, vidite da su oni, znači, to je jedan antiruski front koji je formiran jednostavno, što kaže Aljoša, jedno, mi smo međunarodna zajednica, ovo, vi ste ne međunarodna zajednica, vi ste, znači, vi niste velika sila, mi smo velika sila, vi ste, znači, ruski medved, mi smo, ne znam, nije, biljka i tako dalje. Znači, to su znači, dve stvari, dve prizme kroz koje se gledaju ti međunarodni odnosi. Oni ne uvažavaju realnost. To su ljudi koji guraju glavu u pesak. Što reče gospodin Pavlović, nećemo ih se sećati za par godina. Znači, nestaće. Oni gube, svi svakim danom gube ugled u svom narodu. Oni nemaju, pa oni nemaju 20% podrške od svog naroda. I plaše se za svoje izbore, jedan i drugi, treći i peti. A ovaj čovjek ima 87 i to je, sad je to diskutabilno problematično. Znači, a oni imaju 18% i on je sad okej, to je demokratija. Pa o čemu mi pričamo, ljudi?
Da li zemljama BRICS-a Africi odgovara ovih 87,3% pobede? Celom svetu minus Amerika i zemlje koje prate njenu politiku. Svima to odgovara. Jer jedna stabilna, čvrsta Rusija na putu saradnje sa Kinom i multipolarnog sveta i saradnje sa ostatkom sveta je ono što je neophodno. Da bi se suprotstavili svi zajedno tom globalističkom imperializmu, koji u stvari pokušava na neki način da povrati svoj uticaj i moć koju su imali. Ali su je izgubili, oni su naročito izgubili na političkom planu. Ako gledamo te 90. godine, ono što nekada smo zvali ne meka moć, ono što je bio uticaj Zapada, mimo oružje, kulturološki uticaj, medijski uticaj, kroz političke kanale uticaj, bio ogroman. I ljudi su prihvatali to. Da, da, to je taj Zapad na koji treba da se ugleda čitav svet. To više ne postoji. To je u param parčad nestalo i nikad se više neće sastaviti. Drugi deo im je ovaj gubitak vojne nadmoći sa razvojem sposobnosti ruske armije. To je prvi put, ranije je to bilo ko će koga, ali ovde sad imamo nesporno, i Kinezi čak sa hipersoničnim raketama, ali Rusi nesporno u čitavom nizu vrsta naoružanja superiorno. Generacijski napredak, o to nije bilo. Ranije to nije, uvek je bilo da stižeš Zapad. Sad si ga pretekao. U finansijskom delu, to kad uzmemo sad Kinu, pa ASEAN, pa onda ove arapske zemlje koje se sve više distanciraju, Ujedinjeni Arapski Emirati, Saudijska Arabija, sa ogromnim potencijalima, pa se čitava Afrika, sa manjim finansijskim potencijalima, ali ukupnim privrednim i tako dalje, to je sve nemerljivo drugačije nego 99. godine. Na štetu tog Zapada i Amerike. Evo tehnološki, ako imate patente, gledate, sad pre neki dan izašao podatak, najveći broj novih patenata iz Kine. Najveći. Prema tome, pa onda ide Amerika, pa svi dalje. Dakle, da li je Amerika i dalje značajna? Jeste. Ali to da ona gubi primat u čitavom nizu stvari, to je potpuno nova situacija. I čitav taj svet je, naravno, sa vrlo velikim odobravanjem dobio, prihvatio taj rezultat, u stvari dokaze jedne stabilnosti Rusije. Ukrajinska vojska sistemima RM-70 gađala je Belgorod, to su ti vampiri, kako ih zovu. Zašto je Ukrajini toliko važno da cilja, po svemu sudeći, uspešno Belgorod? Bili ste tamo? Da li je uspešno, to je vrlo veliko pitanje. Da li je uspešno? Dobro, ali gađaju to, Arija Novosti to obeležava kao tačku Belgorod, što je mesto pogotka. Pa ja kad sam bio, recimo, bila je situacija da je troje poginulo samo u jednom danu, tri radnika su poginula koji su išli da oprave struju u jednom selu koje je pored Belgoroda i blizu ukrajinske granice. Njih su gađali tim takozvanim FPV dronovima. To je, a da pojasnim, pošto sam već dva puta rekao šta su FPV dronovi, to su oni kvadkopteri koji imaju, dakle, bespilotne letelice koje imaju četiri propelera, kojima se ispod nakači da li eksplozivno punjenje, da li kumulativna granata, da li rasprskavajuća granata. Na čelu ili na nosu tog drona nalazi se kamera, operator drona nosi naočare u kojima se projektuje slika sa te kamere. Operator drona na tim naočarima ima antene, a u ruci ima upravljač. I on bukvalno prati i navodi gde ide taj dron. I time, recimo, se mnogo sada radi u Ukrajini, u Rusiji. Između ostalog, ovu trojicu, da kažemo, nesvesnika su ubili tim FPV dronom. Mnogo se napada taj deo tamo, ali najviše se napadalo tu oko ruskih izbora. Zli jezici kažu da je to bila najbolja kampanja za Vladimira Putina. I da Zelenski, u principu, sve ovo što radi, sve ove godine što radi, u principu, on najviše radi u korist Vladimira Putina, a ne protiv njega. Ne zato što želi, nego zato što je glup. Sad, da li želi ili ne želi, znamo istoriju ruske obaveštene službe, da su oni još od Kuznjecova pa nadalje umeli da se infiltriraju. To je, da kažem, da li šala, da li ne šala, ali sve jedno. Poenta je da tamo se dosta napada sa strane Ukrajine. Verovatno je želja ukrajinskih, da ih nazovem stratezima, ukrajinskih stratega da razvuku ruske snage, da malo popuste pritisak sa Donjeckog, Kupjanskog i Zaporoškog pravca,
da prinude Ruse da povuku odatle svoje snage i da ih pošalju gore kod Belgoroda i evo kod Kurska između ostalog, da brane teritoriju Rusije, jer to ima mnogo više PR značaj nego što ima bilo kakav strateški značaj. Time što bi Ukrajina zauzela 2 kvadratna kilometra ili 5 ili 50 kvadratnih kilometara ruske teritorije, bi za Ukrajinu sa te PR tačke gledišta mnogo više značilo nego da ima bilo kakvu drugu stratešku važnost. Mađarski ministar spoljnih poslova Sijarto poručuje danas da lideri zapadnoevropskih zemalja treba da priznaju da je njihova vojna strategija u Ukrajini propala i da se stvara rizik od novog svetskog rata. Situacija u Evropi je kritična. Pretnja od izbijanja svetskog rata je sve akutnija. Lideri zapadne Evrope treba da priznaju da je njihova vojna strategija u Ukrajini propala i da bi prekid vatre odavno bio postignut da su uložili barem polovinu svojih napora za uspostavljanje mira, a ne za snabdevanje Ukrajine oružjem. Umjesto da se traži prekid sukoba na predlog francuskog rukovodstva, raspravlja se o ideji slanja zapadnih trupa u Ukrajinu. Slogan "najbolja odbrana je dobar napad" sada se koristi za podsticanje pretnje svetskim ratom. Moguće raspoređivanje kopnenih trupa u Ukrajinu potpuno je u suprotnosti sa do sada donetim odlukama NATO pakta. Ne želimo rat u Evropi i nadamo se da će naše evropske kolege prestati da se igraju vatrom. Zašto je Mađarska ovako radikalno u svojim stavovima? Da li će da naljuti nekoga? Ko se naljutio danas kada je čuo ovaj stav? Pa ljute se ovi u Briselu, znači otvoreno oni su protiv ovoga, on sledi ovaj ideju svog predsjednika vlade i u tom stilu nastupa. Što se tiče ovog drona malo pre, on staje u koferče, znači 30 puta 40 puta 20. Znači može. U ručni prtljak se stavi. Znači video sam taj dron. I znači to je, ova dejstva koja oni izvode su, i to sam govorio nekoliko puta, su asimetrična dejstva. Kad vi ne možete na frontu da ostvarite neki rezultat, pribegavate upotrebi ovako ti stvari, onda kaže tu je izvršio dejstvo, upalio, ne znam, ja rafineriju, napravio štetu i tako dalje. Želi da pokaže mišiće, još možemo, mi smo moćni, Ukrajina moćna i tako dalje. Kako se bori protiv toga? Da li postoje neko sredstvo? Postoje sredstva, to može da se uništi, znači, sa streljačkim naoružanjem, ali slušajte, to je velika površina, Rusija je velika površina, ne možete vi organizovati PVO na celoj teritoriji, razumete? Radi se procena objekta, verovatno, da li Rusija može da brani taj Belgorod bolje? Pa naravno da može, ali su procenili da nije toliko značajan, evo, Aljoša je bio, šta je to, znači malo mesto, selo ili tako dalje. I koji ono ima strategijski značaj za Rusiju? Nema. Pusti ga, nek radi i tako dalje. Ali hoću da kažem, znači on želi se ovim da postigne nekoliko ciljeva. Prvo da kaže, opremenit ćemo na teritoriju Rusije, moćni smo da zaplaši stanovništvo Rusije i tako dalje, da izazove paniku, a da podigne moral svojima i da kaže, evo, možemo, moćni smo, gađat ćemo to, gađat ćemo brod zajedno sa ovim našim mentorima i tamo na Crnom moru, nanećemo im štetu i tako dalje, još smo živi. Opet kažem, vraćam se, kad nemate rezultat na ovaj frontu gde nemate snage tamo, ne možete ništa da isporučite zapadu, da kažete evo, to su efekti dejstva koje sam ja napravio tamo, onda pribegavate ovima, znači dejstvima. Kada naše komšije Mađari kažu da je situacija kritična, da je u toku pretnja svetskim ratom, da ne želimo rat u Evropi, da Evropa mora da prestane da se igra vatrom, na koga misli Budimpešta? Koga to apostrofira? Na Brisel pre svega, onda i na Nemce pa Francuze. Prema tome, oni od početka, u stvari, su pokazali jednu distancu i mnogo bolje razumevanje istorijskih tokova. Mnogo bolje razumevanje Rusije. Mnogo, mnogo bolje. Recimo, za Orbana nema nikakve dileme od početka da će Rus braniti državu. Kako? Pitanje demokratije. Uopšte, kaže, ovi na zapadu ništa ne razumeju. Kad mu kažeš država ili demokratija, Rus minus ovih 2 miliona, ali to treba kaže država. 110 miliona je birača, 150 miliona ljudi, 110 miliona birača, evo i tih 2 miliona. To bi bilo još 1,9% nečeg. Evo, svi da su glasali protiv Putina, onda bi izlaznost bila približno 80% ili 78% i onda bi, pored ovoga što smo videli, 4,3% bio još neki 1,8% ili 2%. Ne menja ništa na stvari. Tako da se takvim stvarima samo pridaje medijska važnost, oni su u političkom smislu potpuno nebitni, a Mađarska vrlo oštro upozorava
da je sadašnja garnitura ključnih država i Brisela u Evropi na potpuno stranputici i da stvarno mogu da izazovu sve veće i veće probleme Evropskoj uniji. Oni više ne mogu da proizvedu nikakve ozbiljne probleme Ruskoj federaciji. Da mogu sebi. Dajte nam bar neki zaključak, ali da ima bar malo optimizma da možemo lepo da spavamo. Samo mogu da se nasloni na ono što je Sijar to rekao. Da kažem, starom srpskom epskom nini deseterac, ali tu, kako beše, kavzi nije rada, sirotinja raja, ali su kavzi rade age i begovi. Narod, niti po Evropi, niti po Rusiji, niti po Ukrajini, niti bilo gde, ne želi rat i svestan je strašnih posledica koje mogu da dođu, ali određene elite koje vladaju svetom, očigledno guraju ceo svet iz nekih njihovih interesa ka tome. Još jednom, dakle, tu kavzi radila nije sirotinja raja, već samo agi i begovi. Hvala vam što ste bili gosti ovog programa, hvala na svim analizama. Saro, šta kažu digitalni kreatori? Dinela, digitalni kreator, objavila je na svoj TikTok profil video u kom iznosi sopstveni stav o bojkotu poznatih brendova koji navodno finansiraju naoružavanje Izraela tokom sukoba na Bliskom istoku. Nastavite bojkotovati Starbucks u Egiptu. Danas rasprodaje sve, znači popust 70%, jer padaju, propadaju. Doslovno, ko kaže da bojkot ne ide od nas, prvo, laže, laže, toliko smo u moći da niste... Idemo životom. Idemo životom. Želimo da čujemo i vaš stav o uputstvu o slanju, vidjet ćete na kraju emisije. A sada ćete vidjeti kakvo nas vreme očekuje tokom noći i sutra. Oblačno je veče u Beogradu, trenutna temperatura je 9 stepeni, a pred nama je hladna noć. Sutra u Srbiji očekujemo zahlađenje, ujutru oblačno sa kišom u zapadnim, centralnim i južnim predelima, a na planinama sa snegom. Na severu Srbije delimično razvedravanje u toku prepodneva i sunčani periodi. Kiša prestaje popodne i na jugu Srbije. Vetar će biti umeren severni i severozapadni, a pritisak malo iznad normale i u porastu. Minimalne temperature kretaće se od 0 stepeni na severu Vojvodine do 8 stepeni u centralnim i južnim predelima, a maksimalne od 10 do 13 stepeni. Uveče će biti suvo. U Beogradu sutra hladnije i oblačno vreme s temperature od 6 do 12 stepeni. Očekuje se kišovito i hladnije vreme, dok od srede počinje sunčano i toplo vreme koje će trajati sve do kraja nedelje, a u subotu temperatura će dostići čak 20 stepeni. Prema podacima sa sajta BeoEko kao i AirVisual, vazduh u Beogradu je dobar i kvalitetan. U Evropi se najtoplije vreme očekuje ponovo u Španiji i Portugaliji, dok će hladnije biti na istoku Evrope, a takođe kiša se očekuje na Balkanu u skoro svim krajevima. Sjedinjene Države pogađaju navodni tornadi. Jake oluje sa sumnjivim tornadima oštetile su kuće i preduzeća i ubile najmanje 3 osobe u centralnim Sjedinjenim Državama. Oluje su ostavile tragove razaranja u Kentakiju, Indijani i Arkanzasu. Zvaničnici procenjuju razmere razaranja. Kažu da je 38 ljudi povređeno tornadu u Indijani u zajednici u Winchesteru. Meteorološki zvaničnici su tek počeli da potvrđuju tornada, ali širom regiona zaprepašćeni stanovnici snimili su levki na videosnimku. Kerry Todd rekla je da je tornado izgledao kao gomila crnih ptica. We did step outside to look at the... Izašli smo napolje da pogledamo visoki vrtlog vetra koji je dolazio i izgledao je kao gomila crnih ptica. Tornado se kretao prema nama i počelo je ovde iza staračkog doma. Pogodilo je ove domove ovde, srušio je našu kuću. Oštetio je i Taco Bell, Walmart i lokalnu crkvu. Stručnjaci za tornado kažu da je zimska rekordna toplota bila ključni sastojak za izbijanje smrtonosnih tornada na Srednjem zapadu i štetnog grada. Tornado je potreban topao vazduh koji obično nije prisutan ovako rano u godini. Vetrovito će biti u istočnom Sredozemlju. Maksimalne temperature u Evropi kretaće se od 2 stepena u Stokholmu i Moskvi do 23 stepena u Madridu, a na jugu Španije, u Andaluziji čak do 26 stepeni. Srđane. Dobro, Saro, hvala ti na izveštaju o vremenu. Evo vidjet ćete sada sutrašnje naslovne strane, Informer, centralna priča, Đilasovci ponovo divljali u Skupštini, Ana Brnabić kaže nasilje je njihova jedina politika, to piše Informer. Večer je novosti, analiza izbora u Rusiji, Putin u Zapad armirao poziciju, pišu u novostima.
Blic, plan Zapada za Kosovo, savest Evrope, burno u Skupštini, takođe piše o tome Blic. Srpski telegraf, posle pobjede na izborima, Putin pokreće totalnu ofanzivu, pišu u ovom dnevniku. Kurir sutrašnji, ćerka mi umirala na rukama dok su nas šetali od jedne hitne pomoći do druge, piše Kurir. Alo sutrašnji, razvode se Jelisaveta i Teo, to je centralna priča. Politika sutrašnja, rekordna podrška Vladimiru Putinu. Novosadski dnevnik i Srema kreću jezgra za elektromotore. I sutrašnje vesti, Putinov trijumf, istorijska pobjeda ruskog predsjednika, o tome pišu vesti. Javite nam što mislite o vestima koje ste vidjeli u našoj emisiji. Želimo da znamo vaš stav. Tako će vesti u utorak zavisiti samo od vas. Prijatno večer.